Na vanrednoj sednici Skupštine gradskog odbora PUPS-a izabrana su dva potpredsednika, Miloš Antanasijević i Stojče Radulović, obojica diplomirani pravnici. Radi se o iskusnim ljudima koji bi trebalo da kadrovski ojačaju partiju i pomognu da se realizuje program koji je ova partija ugradila u svoj i koalicioni sporazum. Zaključkom Gradske skupštine u budžetu grada stvorena je mogućnost da se penzionerima starijim od 65 godina obezbedi besplatan autobuski prevoz u lokalu. Na samom startu ove godine ozbiljno će se krenuti i u realizaciju programskih zadataka, rekao je Gradimir Jovanović, predsednik Gradskog odbora PUPS-a. Jedan od takođe od ključnih zadataka je i izgradnja dom starih. Odmah ćemo početi sa pripremom tehničke dokumentacije, kako smo do juna to završili, a istovremeno ćemo pripremati i finansijska sredstva za izgradnju toga doma. Takođe smo u program aktivnosti za narednu godinu i investicija, program investicija, predvideli izgradnju, adaptaciju i rekonstrukciju domova penzionera po većim mesnim zajednicama. Uključivanje partije Ujedinjenih regiona u lokalnu vlast u PUPS-u ne vide kao prepreku za napredak zajednice. PUPS ima pozitivan odnos prema svakom pojačanju kapaciteta koalicionog, kao što će biti u ovom slučaju, i očekujemo da će upravo onako kako smo se dogovarali, da će uspeti ova koalicija pojačana URS-om da ima veću podršku od Republike i da ćemo mnoge zadatke koje smo predvideli za narednu godinu da ćemo realizovati. Usvajanjem zakona o socijalnom preduzetništvu biće omogućeno otvaranje novih radnih mesta, pre svega za ljude koji su žrtva tranzicije. Do tog trenutka iz ove političke partije poručuju da će se angažovati na oživljavanju proizvodnih kapaciteta i otvaranju novih radnih mesta.